Dakle, posle Mariječke bitke, sve se to dešava ovde kod nas. Koliko je ova frakcija, koliko je stvarnost i koliko je to tebi značilo sada kada u stiku? Stignemo onako po onome što smo mi imali dostupno, jel te, i kad vidiš, ne znam, lične odeje cara Murata, kao ovde što vidimo, ili lične ode, evo recimo ode, to je ovo su crno-bela neke veze. Našte i svako imao neku svoju verziju i Ivana Kosančića i Kneza Lazara. Naslovnik strana koji je jedan strip izbacio u poslednjih, u poslednjih jako, jako dugo godina Ja lično znam kako je Aleks Teoranizic koji je bio kapitan Pirotske trzeve i dole je Pirotska trzeva Aleksizim. Jer tu je bila ta prva odbrana. Tako da, i naravno boje, naravno, to Aleksa mnogo bolje znam na njih. Zašto su ove, ajde kažem, čute te zlatne boje, zašto su crvene, zašto je ovako, zašto je nebo. To već znaju oni koji su malo obrazovani. U najveći strip festival koji se odvija na Balkanu, trenutno se odvija Salon stripa. Čitava priča od njega Piroćanci su ovde, najveće se to uvek zvala Momčalova tvrđava, Stepan Dusić je jedan glavni faktor tog stripa, tog romana, tog autorskog. Prešao sam oko Pirotske trzeve, on je ceo ovaj kraj i on je radio jednu taktiku spaljene zemlje. Znači on je, pre nego što su Turci ušli, spalio sve useve, sputava repom, to je simbol reda zmaja, mitskog reda zmaja, kome je pripadao i despot Stefan Lazarević, da je pripadao i zato što je na njegovom grbu se nalazi taj zmaj, ali kao što se vidi i kako spaja nebo i zemlju, a Hrist